kad si glumac i dođeš da nešto snimaš, seriju, na primer, dovedu te na set, nisi imao probu, manje više ne znaš ni koga ćeš sresti, znaš šta igraš. A onda dovedu čoveka i kažu, on će biti tvoj ljubavnik. I tako on bude u prvom kadru već tvoj ljubavnik. A on je u stvari jako dobar glumac i mi smo se sprijateljili na prvi pogled. A on nije samo glumac, on je odličan igrač. I on je jedan od, pa možda je naš najbolji koreograf. On je zgodan, on je šarmantan i ja ću sad da se sklonim s ovog sunca da ne bih umrla, a on se zove Milan Gromilić. Milane, sedimo na divnom mestu. Da, pogledaj kako je divno. Na vrt Zemuna. Da, ja sam se rodila u Zemunu. Stvarno? Stvarno. Ovde na Garduš? Ne. U bolnici. To je bilo vrlo, vrlo interesantno. Da, deda mi je bio direktor bolnice. Mama mu odnela večeru i ja se rodim malo ranije. Tako da sam ja u stvari rođena u parku, jer se ta bolnica zove Gradski park. No, ja sam rođena u gradskom parku. Da rezimiramo. Da, gde si ti rođen? Ja sam u Višegrad. Ne, u Narodnog fronta sam ja. Deca su mi rođena u Višegrad. Ove, ja sam u Narodnog fronta rođen. Ti si Beograđan. Ja sam Beograđan. Dobro, imamo naočare, što ja obično ne volim, ali ti imaš imam probleme. Imam razlog, da. Ja imam problem sa suncem. Ja mogu da skinem, nemoj, ali onda ćemo ti i ja ovako da pričamo. Nemoj, to neće. A malo bi bilo bez veze. Malo bi bilo tako to. Da, molim vas, ne zamerite. Imaš osetljive otice. Veoma. Da, ti si, dakle, od 7. godine igrao u folkloru, ili tako? Da. Da, i rekao si mi kod koga si igrao. Da, ja sam prvo počeo sa nacionalnim, da kažem, tradicionalnim folklorom. U brodogradilište Tito se tada zvalo. I jedan čuveni, i pokušat ću da pronađem tog čoveka, jer želim da ga pronađem, da mu stisnem ruku i da kažem hvala što si usadio u mene tu ljubav. Ljubav za igrom. I stvarno je bio fenomenalan pedagog. I mislim da sam ga pronašao. Pronašao sam čoveka koga zna i zna gde je. A onda sam posle toga nastavio kod Dragoslava Đađevića u Fruli. Što je odlično. Što je super bilo, zato što tu si imao ciganske, ruske igre, mešavinu raznoraznih igara. Ja sam to zavoleo onda, naravno, turneje i sve ostalo. I moj prvi kontakt za baletom je bio tako što je Đale dovodio Miru Nikolovski. Ona je profesorka u baletskoj školi za niže razrede. Da. Divna jedna osoba i zapravo ona je prva koja me naučila pozicijama ruku, jer to je Đale insistirao na tome, na estetici baletskoj, da folklorni igrač mora da ima baletsku estetiku. Mora da ima stav, pogotovo ako igraš ruski i ciganski igrač. Ti moraš da imaš to, tako je. Tako da je to, i onda nakon toga odlazak zapravo je sa tadašnjim prijateljem, on je završio baletsku školu, folklorni smer i audicija u teatru te. On je rekao, idemo na audiciju, ja kažem, ideš ti na audiciju, ti završio školu. Pa ne, kao nije to, teatar te nije klasika, nije to, nema tu baleta i sve ostalo. Sam rekao, dobro, prijatelju, ali ja, kako da ti kažem, ne znam to i prosto ne želim da idem tamo na nepoznati neki teren. Posle nekih 3,5-4 sata ubeđivanja, ja sam rekao, dobro, idem da ti čuvam strah. Dobro. I otišao. I dalje stoji priča da tu nema baleta i sve ostalo. I prva rečenica koju devojka izgovara, kako smo ušli tamo, ja sam bio u svojim patikama, Nike, u kojima sam na probi folklora. Devojka je videla patike i kaže, izvini, kako ćemo u tome da vidimo tvoj tandi? Sam rekao, tandi? Snaći ćemo se.
Nemam pojma šta mi je rekla. Našla mi je baletske patike i dala mi kaže, molim te, obuj ovo. Pa ćemo... Ja sam sebe pogledao u ogledalo kada sam obuo te baletske patike. To je bilo jako smešno, meni. Ja sam sebi bio smešan, prvi put tome. Ajde, nema veze, proći će i to, idemo gore. Mi sad zagrevamo se i umeđu vremenu dajemo svoje generalije. Ko je šta, baletska škola, curica ove baletska škola. Ovo je moj drugar, baletska škola. Ja, i devojka već po defaultu piše baletska. Ja kažem, ne, nisam. Plesna škola? Ja kažem, ne, nije to. Šta si? Ja kažem, pa ja amaterski je već 13 godina, evo, bavim se folklorom. Prevrne ona očima, zapisa ona to. Uđe u međuvremenu Rade Vučić, divni Rade Vučić. Kaže, dobar dan, gospodo, izvolite za štap. I ja ovog mog drugara, samo što mu glavu nisam otkinuo. Kad si stao za štap. Čovječe, stanem za štap. Prvi put u životu sam ušao u baletsku salu. De znam ja kako se stoji za štap. I ovog mog drugara, kažem, onako kroz zube, onako malo besan, stani ispred mene da te gledam. Da gledam, da. E, jedino to što ti kažeš, ta reprodukcija je bila kod mene izražena jako, jer ja sam u stanju bio da skidam pokret odmah i na licu mesta. Kasnim koliko mi treba od očiju do... I kad do... je krenuo plije? Ma kad je krenuo, ne plije, kad je krenulo bilo šta, to je bilo sigurno jako smešno. To sam mogao i da primetim po izrazu lica ljudi koji su gledali audiciju. Ali dobro, i onda za mene je bio još veći stres kad je Rade rekao, dobro, idemo sad druga noga. Ja kažem, kako druga noga? Ovde je radijator, kako sad ovo da radimo ovde? Ajde, nema veze, okreće se drugar, kaže, okreni se. Kaže, molim, kaže, okreni se, idemo druga noga. Ja se okrećem, kažem, glavu će ti otkinuti. Ja okrećem se i sad nemam ništa ispred sebe. Nemam njega, nemam koga. Samo nas dvojica ste bili. Ne, nas dvojica, srećom, devojke su bile s druge strane, ali radili su drugu nogu. I onda sam ja sve vreme gledao u te devojke i ponavljao nešto. Ja, pa to je bilo smešno. Ne, to je bio za mene stres, ali sigurno je bilo jako smešno. I onda je kolega tada, koji je bio već pozdraviš, kaže, e, dobro, aj sad ćemo da uradimo koreografiju iz predstave violinista na krovu. Mi smo otišli u drugu salu. Šta radimo? Radimo rusku igru. E, rekao, sad ste na mom terenu. I to je sad bilo već opšte poznato. Meni je poznato ruske igre. Nije to bilo ništa strano za mene i vratili smo se nazad u salu, opet pred tu komisiju. I sad, čekaj, kako sad ovaj zna ovo sve i da otvori noge i da drži ruke. Eto, zahvaljujući, eto, negde Miri Nikolovski, tako sam ja i prošao audiciju. I primljen si. I primljen, da. Rade je nešto video u meni. U stvari, zapravo, moment kada su rekli šta znate od nekih specijalki ili nešto, ja sam tu počeo da skačem raznoške i zapravo... Skočio sam salto koji dan danas izvodim u Ciganima leta u nebo. Tako završavam prvi čin. Jer to je bilo, ja sam rekao, ne znam da li vam je ovo dovoljno. I uradio taj zadnji salto. I to je kao, aha, dobro, ima nešto. I to kao omaž i kao potpis, ja sam to namerno stavio u predstavi Cigane leta u nebo, koja je zapravo i rezultirala tome da ja postanem i solista pozorišta na Terazijama. Jeste, i to pozorište na Terazijama je sada jedno ozbiljno pozorište divno za mjuzikle, divno. U svoje vreme mene su zvali da iz pozorišta Duško Radović pređem u... Na Terazijama. Da, i to znaš u kom trenutku? Ne. Kad je Tanja Bošković otišla, tad je Dejan Konstantinović bio upravnik. Dobro. Ne znam da li ga se sećaš. Ne, ja ne. I on mene zove i kaže, ajde da uzmeš njen repertoar. Wow. Jer ti to možeš. Dobro. Ja kažem, neću. Iz dva razloga. Prvo, ona je tada bila, iako to sa mnom nije imalo veze, to se dogodilo posle s njom, bila u vezi sa ocem moje dece. Aha. Ali mnogo kasnije od onoga kad smo se on i ja ostali. A to je onda meni izgledalo, povezano s tim, da će to biti kao neko lešinarenje. I ja sam rekla, neću. I nisam otišla, što je verovatno meni negde u dubini duše žao, jer bi ja sigurno bila zvezda pozorišta. Pa moguće, moguće. To je samo šansa koja nije iskorišćena. Nije iskorišćena, da. I to je bilo... Dobro, mislim da nije kod tebe rezultiralo to sad, baš ta privatna linija da... Možda je negde, a?
uticalo. Pa da, jer to bi to meni baš bilo nekako ružno. A drugo, ona je stvarno bila zvezda u tom trenutku. Ne, ona jeste, bila zvezda Terazija. Pa da, i publika je volela i sad to je malo nezgodno, dođe neko drugi, znaš. Da, uvek je to poređenje. Uvek nastane poređenje u... Treba da prođe neko vreme da bi, da, i tako se to završilo. Ali ja sam jako radosna što sad postoji to pozorište i što postojiš ti i što si ti tako fenomenalan. Vidim da i tvoj brat... Da, Nebojša isto je u pozorištu. Pa znaš šta? A da li on učio balet? Ne, nije, naravno. Ni on nije. Ne, 2001. godina je bila, mislim da je početak, radila se predstava jubilej, nama su falili muškarci. Aha. Šone moj isto je... Zajedno smo išli celo to putešestvije što se folklora tiče. I on je ostao u folkloru i aikidom se ozbiljno bavio kod Ljube Vračarevića. I onda u jednom trenutku završio je i on srednju školu. Ništa još nije zvanično počeo da radi. Ja kažem, ej, evo ga moment, trebaju muškarci. Imam ja burazira koji isto je igrač. I rade kao, pa dobro, pa znaš što... Rekao, verujte mi. I Šone je došao, prošao je tu. Nije imao klasičnu audiciju. Ali je prošao, videli su kako radi, koliko je zainteresovan i sve ostalo. I eto, danas bitišemo na scenu pozorišta. Je li on na Terazijama? Da, isto na Terazijama. On je skoro napravio tu fantastičnu predstavu za koju je Sloba Marković pisao muziku. Da, to je bilo... to je radio, Una Saga sad ne radi to. Sad je izašao Šone iz toga. Jeste, to je napravio. Sada je napravio novu predstavu Banu i Strahinja, koja se igra... na staroj sceni teatra te ili ti danas scena Vuka. Da, a Sloba Marković je također bio moj sagovornik u ovoj emisiji, da, i o tome smo baš pričali. Baš pričali, jeste? Pa jeste, zato što smo... Lep je to projekat, da. Jako lep projekat, a jako je lep onaj projekat koji si ti napravio na aerodromu. A to je bilo lepo, to je bila Tajna Beograda, gde smo mi pokrenuli neku priču, ajmo da Beograd pleše. Ali samo inicijativno, da krenu ljudi da ustanu i da krenu da bruska. To je bilo fenomenalno. Krivo mi je samo što se nije obistinilo do kraja sve ono što smo, nažalost, financije su uticale na to da prosto nismo mogli do kraja da izađemo, ali vidi, ništa, nikada u životu nisam stavio još tačku ni na šta, razumeš? Tako da nisam još stavio tačku na to da... Možda neće to da se nastavi. Tako je. Upravo to. Verovatno treba da se nastavi, jer je stvarno dobra ideja. Samo je pitanje vremena kada to treba da se desi. Dobro, i sad mene zanima kad si ti realizovao da imaš talent za koreografiju? I to veliki. Desio se... Prvi moment koji se desio... Mislim, ja sam uvijek imao nešto da... Dodaš. Kako ti kažem, da dodam, da improvizujem. Kad smo radili Cigane, Krunislav Simić je apsolutno poverenje mi dao, pošto dolazim iz prosto društva koja je negovala cigansku igru. Mi smo se čak i nalazili pre proba da ja neke segmente njemu dam. U smislu ne koraka, nego prosto kako to Cigani rade sa tim nekim dertom i sve ostalo. I onda smo negde zajedno, ja sam bukvalno bio tu ne asistent koreografa, ali negde sam... učio i krao zanat. Da. Jer naša profesija i jeste u tome. Pa da. Ti kradeš zanat svoj. Mada u tom trenutku... Ja ne bi umjela ni da kradu. Mada u tom trenutku ne. I Krunislav ima tu divnu sposobnost. On vidi slike. Znaš, i on tako pravi koreografija. A on je inače i predivno crta. Predivno. Tako da, tu su negde moji počeci. Mada ja se nisam toliko vezao za to. Zapravo moj prvi... Prvo nešto što sam radio je zapravo spot Marija Šerifović Molitva. Nakon pobede Molitve smo uradili spot i onda je to krenulo svojim tokom. Ja mislim da kad uradiš nešto što je kvalitetno, to se vidi, čuje i onda te pozivaju. I tako i krenula negde moja karijera. Ja sam uradio taj spot, otišao umeđu vremenu u Ameriku na usavršavanje. To sam dala te pitanje. Da. Gde si bio? Bio sam kod Chet Walkera, inače tipa koji je Bob Fosov igrač bio. I koji gaji Fosijev stil, ne samo Fosijev, skoro je počeo i Jack Hall. I tu se nalazi još pored njega isto još jedan predivan igrač i predivan gospodin Bill Hastings. I to su moji mentori, to su moji učitelji. Negde
Ja sam, nisam pokupio od njih korake i neke koreografije, ne, ja sam pokupio filozofiju, načina zašto nešto radiš, jer bio sam negde najstariji tamo i način kako on radi sa ljudima, jer zapravo predstavio mi je da koreografija nisu koraci. Korak može da bude i desno i levo, kreni levom ili desnom nogom, kreni levom, desnom rukom, sve jedno je. Ali zapravo koreografija je priča, koreografija je misao čoveka, šta želi da pokaže, šta želi, na šta želi da ukaže pažnju i tako dalje. I onda je to, tu sam negde lep zanat pokupio i lepe misli. I onda se desila Severina, projekat sa njom, 30. spot koji smo radili, a ja mislim da je rezultirao molitva da se dođe do toga. I onda smo super saradnju ostvarili tu, onda se desio koncert sa njom u Ledenoj dvorani u Zagrebu, onda se desio koncert u Areni, Beogradskoj, gde sam tu radio koreografiju i onda su to videli Zdravkovi ljudi. I onda se desila saradnja sa Zdravkom Čolićem, se desilo Ušće, pa se desila saradnja sa Brenom. I sve to kreće jedno po jedno. U međuvremenu sa Darkom Bajićem, divnu saradnju na jednom filmu, jednoj predstavi. Danas već ima dosta toga. Znaš, i onda kad, ja mislim da kvalitet uvek izbije, ne kažem zbog sebe, ali ako potrudiš se i daš 150% sebe, onda ćeš i dobiti nešto nazad. Znaš, dođe moment kada te zaustavi čovjek i kaže, jeste vi Milan Gromelić? Ja sam. Jel možete mi dati CV, hoću da pošaljem u Rumuniju? Dobro, sarađuju. I ja tako, ja sam zapravo poželeo te godine, a to je bilo pre dve, da nekada u svom životu sarađujem sa ljudima koji su uzeli Zlatnu palmu u Kanu. I to mi se desilo u Rumuniji i nedugo zatim, kako sam završio taj film, onda divna saradnja sa Emirom Kusturicom, Bobom Mićalović u filmu Na mlečnom putu, u ovom poslednjem. I onda dolaziš do ideje i do činjenice da je zapravo, svi negde razmišljamo isto. I što si pored ostvarenijih ljudi, a hvala dragome Bogu, ja vidiš, hvala dragome Bogu i čujemo zvona. Da, da, da. Što mi je podario taj put da se nalazim pored ostvarenih ljudi. I tu, znaš, to je velika zahvalnost da budeš pored njih, da čuješ njihove misli i da pokušaš da ih primeniš u svom životu. Jer jednog dana bit ćeš ti možda na tom mestu, a neki mlad čovjek će sedeti iza tebe i trebaš da preneseš to znanje. I to je nešto što je jako bitno, da bezrezervno daješ svoje znanje koje si stekao, naravno, koje si uzeo od drugog. Jer taj isti ti je tako isto poklonio. Znaš. Pozorište, jel tu radiš koreografije? Da, da. Tu sam imao priliku sa saradnju sa Mihajlom Vukobratovićem da radim na dve predstave. Jedna je Viktor Viktorija, druga je Svi Charity. Baš, evo, večeras će se igrati Svi Charity, tako da ću da trčim posle da gledam šta rade ljudi. To je isto jako interesantno bilo. Viktor Viktorija je realno moja prva predstava, to jest koreografija, u matičnoj kući. I to je onako bio baš jako lep izazov, a paralelno sam radio projekat Ples sa zvezdama. I tvoja žena, tvoja supruga, iako ja ne volim da pričam o privatnom životu, ali ovo se nameće, jer je njena profesija, tvoja profesija, da. Ona je takođe bila u Americi. Jeste, i ona je posle drugog deteta, da, kad je se porodila, pošto prvi put nije htjela da ode, pošto je Hana bila jako mala. Čet je insistirao da Katarina krene. I naravno od mene je imala punu podršku i ona je rekla, ne, i nije otišla. I onda je Čet, pošto postoji divna saradnja između pozorišta na Terazijama, jer mislim da je to jako, jako dobro za našu kuću, da imamo čoveka koji živi, radi u Americi, koji je priznati umetnik do tamo, isključivo je na Broadwayu i bavi i u esenciji, u izvoru je, da imate takvu osobu koja dođe jednom godišnje i bukvalno on tu esenciju daruje. Tako da je i Katarinu te druge godine, Čet je opet pitao, rekao, sad nema izgovora, jel da? A već je imala drugo dete, već je druga devojčica došla, da. I ja sam rekao, Čet, ovoga puta ide sam. Ona je mene pogledala, pa kako, pa šta? Rekao, Ljubavi, ideš. Treba ti, jer tamo ti si bukvalno ovako, u prirodi si, imaš tri baletske sale, nemaš nikakav vid sad
u smislu tehnike, sad tu neki televizor i internet i ostalo, ne. Prepušten si prirodi, zvucima, mirisom, vazduhom i skoncentrisan na rad. Ozbiljan rad od 20 i nešto dana, spremate projekat, spremate predstavu od sati nešto vremena. Imaš mogućnost da upoznaš raznorazne koreografe, imaš mogućnost da upoznaš raznorazne ljude sa svih strana sveta, pošto Čet dovuče ljude iz Argentine, iz Japana, iz Evrope, gde on gostuje kao putujući pedagog, on odatle dovlači ljude i još više ih edukuje ako vidi, jer njegova misija je zapravo da proširi jazz kulturu ili tu kulturu Broadwaya po svetu. Naravno, to je, rekao, imamo Skype, imamo ovo, imamo ovo, čućemo se, vidjet ćemo se s decom, opusti se. Idi, jer to ti je potrebno tebi, kao umetniku, to treba da se desi. A kolika je bila druga devojčica? Hana je imala godinu i nešto dana. I ti si ostao sam s njima. Naravno, pa kako? I kako ja to vidim, jer danas ako nešto nije bilo na Facebooku, nije se ni desilo. Da, i sad na tom Instagramu i vidim... Sad imate još jednu balerinu, imate treće dete i ove dve već... Da, ove dve već, jedna je kod Konstantina Kostjukova u njegovoj školi, starija. Mlađa je u Dance Factory-u, pošto ona džuskator, ona je tatina građa i tati neki fazon. Ali i jedna i druga su počele sve to da izražavaju sa svoje dve, tri godine. I niste ih prisiljavali? Nismo, ne. Tada nisu znale... da smo mi baletski igrači, niti smo mi to... Afiniteti su se pokazali. Nećeš verovati, onog trenutka kada je krenula neka divna muzika, tu su počele neke ruke, tu su neka osjećanja, emocije neke krenule da izbijaju i izbile kroz pokret. A to vidiš šta je genetski kod. I Katarina i ja stajamo i ja kažem, nemoj, molim te. Ne. Nemoj. I ja sam rekao, nećemo ih dati dok one ne budu sele ovde na glavu, I desilo se to i onda smo mi, ajmo rekao prvo da malo to telo se ojača. Ojačamo, da. Prvo da se ojači, da vidimo gde je, onda smo otišli kod Milene Reljin. Aha, to je pametno. U Pinki, da, ritmiška gimnastika. Onda se to u jednom trenutku samo je reklo ne i poželjela je balet. I onda je to bilo sa tatine strane, pa ne duš, ne balet, to je već... Namerno sam išao varijantom da joj ogadim to, da joj ogadim. Glupo je reći ogaditi, ne možeš tu umetnost, ali prosto da je sklonim od toga, da nema, da joj pokažem sve loše stvari i to nisam uspeo. Pa, da, nisi. Možda mi je drago, ali, znaš, ipak, ja kažem, možemo mi da budemo ostvareni i neostvareni u našoj profesiji. Našu profesiju prvo moraš da voliš da bi mogao da se baviš njom. Mnogo je teška. Mnogo je teška. I naporna, ali ako postoji ta neizmerna količina ljubavi prema istoj, onda taj teret, bol i težina zapravo nema nikakvu težinu. Da li imaš neki plan, kao što je recimo tvoj brat napravio sagu, jeli? Da li možda razmišljaš o tome da napraviš neko svoje samostalno delo koreografsko? Ne, to sigurno će se desiti, samo mislim da još treba nešto da sazre u meni. Trenutno sam na Institutu za umetničku igru student. Studiram koreografiju. Kod koga? Sad sam trenutno prva godina i imam raznorazne profesore sa što domaće koreografe, što strane koreografe. I to je fenomenalna edukacija. Naravno, profesor Ilić je tu, Aleksandar Ilić, Isidora Stanišić. Divni ljudi. Divni ljudi, ali ne samo njih dvoje, nego cela ta ekipa koja se okupila oko jednog projekta su umetničke duše koje su se našle na jednom mestu i stvaraju nešto. I ja mislim da realno taj fakultet u narednih 5 godina će tek da ovom gradu da pravu sliku umetničke igre i zapravo da podigne. A znate šta je jako lepo ovde? Što u našoj zemlji to postoji. Mi svi to negde nosimo, prosto rastemo na ovom tlu. I samo je pitanje vremena kada će to toliko da doživi ekspanziju. A već jako lepo kreće. Da, zato što recimo ja sam uvek jako bila tužna i ogorčena na baletsku školu Luda Vičo,
koju sam ja završila i moje čerke su pre nego što su otišle u Cannes kod Rozele Hightower tu bile u školi, jer nažalost tada se događalo da uopšte nije bitno da si dobar pedagog, da si kao Marija Janković završio u Vaganovoj metodiku i klasičnog baleta i tako dalje. Bilo je dovoljno da si završio baletsku školu kao najgora učenica, da nemaš uhlebje i da predaš balet. Onda se deca povređuju, onda mi nemamo dobar balet, onda je to bilo strašno. Tako da osnovna stvar je da se promeni kadar u baletskoj školi. Pa sad, znaš šta, ne bih ulazio mnogo zato što ne poznajem. Apsolutno se slažem i najteže, mogu samo da pričam onoga, o onome što znam. Baš skoro sam u razgovoru sa Kostjukovim pričao da postoji ta problematika, da ima divnih ljudi i tamo ima, ne znam ih, ali one koje znam, znam da su kvalitetni. I zapravo i najteže je postaviti dete. To je najveća odgovornost. Naravno da je to najteže. Najveća odgovornost i najteže je, jer oni kad izađu iz te škole, s čime, kaže Kostja, s čime se susreće, susrećem se sa momentom da moram da se vratim u srednju školu, da nešto nije možda dobro urađeno, pa moram ja da se bavim u pozorište time, umesto da idem dalje. Tako znači, je, sad, to si postavljeno. Ja upravo zašto kažem da će se desiti prava stvar, a dešava se na Institutu za umetničku igru, je upravo ta što vi posvećujete se profesiji i ulazite kao što ulazite u bilo koju drugu profesiju. Nije to samo stanem i igram. Ne. Postoje neki zakoni, postoje način zbog čega, šta i kako. Postoji razlog uvek. Zašto se i kako ti podižeš na... Pa kojim ti mišićem to radi? Pa kako to osvestiš? Pa, znači, mora da se to poznaje. To što si otišao u tu školu govori mnogo o tebi, jer si ti u stvari, ti nisi bio nadobudan, nego si priznao da neke stvari treba da naučiš i otišao si da naučiš. Naravno. Bez obzira što imaš ali, 28 godina. Ne, da, da. Da. Iskustvo, znaš kao? Znaš šta je tu jako lepo? Što ti realno nikad nisi, ti nikad ne znaš sve i nikad ne možeš dotaći to savršenstvo kome težiš. I uvek, koliko god godina da imaš, ti se uvek usavršavaš i uvek učiš. Znaš, onog trenutka kada prestaneš da učiš, kada prestaneš da čitaš knjige, ti nekako počneš da, ti si završio svoj život. Pa da. A ovako te ovo drži mladim, čuva te, istražuješ sebe, druge, ljude, želiš nekome da... Znaš, zašto se mi bavimo ovom profesijom? I što mi uživamo na toj sceni? I šta mi nudimo zapravo toj publici koja nas gleda? Znaš, mi njima nismo prodali proizvod. Ja sam smislio neki proizvod, sad ću ti prodam i ti od toga imaš nešto. Ne. Ja sam tebi prodao emociju od koje ja živim od toga jer ja sam tako biće, tako pulsiram. Jest. A onda taj puls prenese na drugom, pa se i taj drugi osjeća lepo. I onda ti se vrati. I onda ti se to vrati. I onda je to uzajamno. A da ne govorim o tome da ćeš biti diplomirani koreograf. Eto vidiš. Hoćeš da me pitaš nešto za kraj? Da te pitam da li još igraš? I da li ti se desi onaj moment kod kuće, pustiš muziku i pustiš se? Taj moment će mi se dešavati i kad budem imala 1800 godina. To hoću da čujem. Jer je to. A naravno, ja odavno već ne igram i kad mene zovu balerina, ja se u stvari ljutim, jer ja jesam završila baletsku školu. Ali eto, povredila sam nogu i možda sam i bila lenja, iako sam bila baš bogom dana. Ja sam primljena bila u Narodno pozorište za volontera. Da. Tad se volontirala, jeste. Da. I onda sam ja videla da ja neću to moći. Dobro. Sa tom nogom koja je mene i bolala i tako dalje. I otišla sam da studiram glumu samo da ostanem na tim daskama. A onda sam ja bila igračica kod Borisa Radaka, kod Petra Slaja, kod Lokice Stefanović. Stvari sam se izigrala, ja više ne igram, ali eto sad... Ne u smislu koreografije, nego da li te i dalje vuče, razumeš? Bože, pa naravno. Jer to je onaj moment, jer ja idem tom teorijom, kad igraš, tebi je srce ispunjeno i osmeh ti je na licu. Kako da ne, a to nije sve. I to... Sad u septembru neću više da radim samo moje vežbe. Aha. Otvaram studio za dance aerobic. O, jer divno. Sam primetila da žene hoće da igraju.
Jesi primetila? Ja to primećujem već. Jao, ja kažem, odeš u klub danas ili bilo gde, vidiš ljudi koji stoje. Da. Ja se ne sećam tog vremena, bar ja kad sam bio mlađi. Išao si, izlazio si u grad da se džuska, da se dobro provedeš. Da. I ako se nisi dobro izđuska, kao da se nisi ni dobro proveo. Kad krenem da radim dance aerobic, zvaću te za neke koreografije. Može, dogovor. Eto, mnogo ti hvala. Zadovoljstvo je moje na putu.